je, da kažem, kraj sezona. Imamo zadnje kolo, imamo i mi tešku utakmicu, ali mislim da će biti teže ekipi Niš 9-2, s obzirom da se i ekipa Bujanovca uključila u borbu za prvo mesto. Znači, teorija postoji čak i da Bujanovac bude prvi. Da ako Bujanovac dobije Niš 9-2 sa pet razlike u Nišu, mi izgubimo u Boru, lako može i Bujanovac da bude prvi. Tako da svega možda se može da se izdešava. Tako da mi moramo zadnje kolo da odigramo maksimalno i da dobijemo i da čekamo rezultat iz Niša. Jeste da imamo dobru ekipu, ali mislim da ipak treba malo više iskustva da bi se ušlo u viši rang. I na kraj krava, ako uđemo u viši rang, trebaju nam bar još 2-3 pojačanja da bi mogli da izborimo opstav. Ovo je zaostala utakmica, uzeli smo bodove, kakva je sad situacija u vrhu? Tako je, znači Niš 9-2 nama beži samo 2 boda. Mi bežimo ekipi Bujanovca, bežimo bod, tako da svega može, kažem, svega može. Do kraja? Do kraja još jedno kolo, Niš 9-2 i Bujanovac, mi i Bor, da kažem, to što je najzanimljivije. Da, ti znaš da Nišlije neće dozvole, ali dok ima nade im, pokušat ćemo. Jeste, ali pitanje je da li oni imaju sredstva da igraju prvu ligu, tako da kažem, nećemo mi gledati tu utakmicu, mora da se okrenemo našoj obavezi utakmici u Boru i da mi dobijemo, pa posle da čekamo ishod utakmicu u Nišu. Videli smo večeras neke mladiće koji stasavaju, tu je Nenad Stojić koji se večeras, ja bih rekao, posebno istakao. Tako je, on je već i stasao, znači to je već... Dečko koji zna da je golove. Tako. Znači, dečko koji je konkretan, da kažem, i mogu da se ostvari na njega i da slobodno ima i veću minutažu. Imamo i par igrača koji su dosta mladi, koji na ovakvim utakmicama dobije šansu i da steknu neko iskustvo i da mi budu od pomoći.